Vreme za igru. Hajde da damo gol. Ha? Moja patika, gde je? Aleks, Aleks, izgubio sam patiku. Ha? Izgubio si patiku? Imam ideju. Imam patiku za Jasona. Evo je tvoja patika. Moja patika. A? Zašto je u ledu? Stavit ću je na zemlju. Kako ću ovo da nosim? O, doneću svoje alatke. Ha, vidite šta ja imam. Ok, hajde da ga otvorimo. Jej, uspeva! Ne mogu ovo nositi, previše je hladno. Idem da uzmem druge patike. Sada ću da dam gol. Nikada nećeš uspeti. Pogodio je. Aleks, šta si to uradio? Donesi mi loptu. Aleks, donio sam ti loptu. A, odlično, dolazim. Šta? Lopta je sva od leda. Kako da igram futbol sa ovim? Boli. Ne mogu da igram futbol ovako. Treba mi alat. Ne možemo je više koristiti. Igraću se sa ovim auto. Aleks, mogu li drugi auto? Naravno, Jasone, nabavit ću ti jedan. Imam tvoj auto, Jasone. O, hvala, Aleks. O, izvoli. Uživaj. Ha? Zašto je zaleđen? Ne, opet. Ne mogu ga koristiti, ali imam alat. Ne mogu sa ovim da se igram. Otići ću do prodavnice. Samo da vidim koliko novca imam. Nemam ništa. Aleks, mogu li dobiti novac, molim? Treba ti novac. Da. Izvoli, Jasone. Uživaj. Zašto je novac zaleđen? Ne mogu da platim sa ledom. Ići ću do prodavnice drugi put. Obavit ću razgovor. Zaboravio sam svoj telefon. Jasone, da li možeš da mi daš telefon? Naravno, daj mi minut. A, odlično, Jason će mi doneti telefon. Izvoli. Hvala. Šta? Ovo je iPhone? Neko me zove. Halo? Halo? Wow, zima mi je ušima. Halo? Halo? O ne, moje uši! Halo? Halo? Ne mogu da pričam. Jasone, vidi šta sam pronašao, ledenu ribu. Vidi šta sam ja napravio, ledenu kocku. Hoćeš da se menjamo? Naravno. Evo. Ledene igračke su veoma zabavne. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ćao! Ja sam Jason i imam 4 dugmeta. Moram sve da ih pobedim. Vreme je za escape room izazov. Gde sam ja? O ne, kosturi. To, uspeo sam. Imam ključeve. To. Gde sam ja? Paukovi. To, sredio sam ih. Vreme je da izađem odavde. Izašao sam.
Gde sam sad? O-o, izgleda moram da se borim sa lava zombijima. Odakle si ti došao? I poslednji. Gotovo. Da, sve sam ih sredio. Zelena, vreme da izađem. I sada sam pobegao. Vreme je za poslednju bitku. Gde su? O, tu ste. Još ih dolazi. Gde je taj maleni kralj? To sam očekivao. Evo ti. Wow. Moram da popijem napitak. Hajde. Prelako. To i poslednja je crvena. Ovo mi više ne treba. A ni ovo. Idemo. Prebrodio sam sve svoje strahove i pobegao sam. Ćao!